rešim ja. Da, to je pustinja koja je jedna od najvećih. Da, Kalahari je pustinja, malo polupustinja, malo pustinja, uglavnom se proteže najviše u Botsvani, Angoli, Namibiji i Južnoj Africi, gde žive uglavnom bušmani. E sad, ja nisam hteo da idem u lov, da ja ubijam životinje i sve to, ako šta, ja da snimam kamerom, to da, ali da ubijam ne. Nego da vidim ja kako ide to život u pustinji, ide lepo, sam sloboda mogu da idem kod oči. Ja. I tako odem u Botsvanu na 3 meseca i ostanem u Botsvani 10 godina.